Dobro veče. Večeras u emisiji Puls asfalta. Večeras je u gostima naš gost Crni Čume. Večeras demonstracija kako izgleda retardirani čovek. Drago mi je. Aj sad. Aj snimaj. Da ni napred, Ne, ono. Ajde, pređemo ulicu. Ajde tako pređemo ulicu. Svaki, ovako. Остани ispred grba, ispred roka ja tako, ajde molim te. Dosta, ej. Rangije, uđi negdje, uđi negdje. Ko znaju da sam ja retardiran? Šta je? Samo gledam! Ja nemoj me da punim! Nemoj mi sve kejleri da punim! Ćao! Ćao! Nemoj sve kejleri da punim, ćao! Šalji mi link! Sumnjaš u mene! Nemoj sve kejleri da punim! A sutra će 300 ljudi bude tagovano. Sad snimaj ću se ga napijem! Toga se uvijek si mene retardiran, ne šumim! E, a pazi, ovdje po... Crnogorci. Stisniš mi da puši! Čekaj. Stani ispred vrata tamo, stani ispred vrata pa tek onda. Čekaj, gledaj sad ovo. Ha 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 ha!